vreme kada domaći privrednici jedva sastavljaju kraj sa krajem, radnici ne znaju hoće li imati od čega da žive, ugostitelji propadaju. Naša vlast finansira poslovanje najbogatijih svetskih kompanija. Da nije reč o prvoaprilskoj šali, govori i činjenica i vest od 1. aprila da je Srbija nemačkoj kompaniji po radniku dala 56.000 evra državne pomoći. Ugostitelji, restorani zatvorenog tipa, objekti kojima se organizuju svadbe, rođendani, krštenja, već duži vremenski period ne rade. Država od njih traži, zahteva da ne otpuštaju radnike, insistira da plaćaju sve komunalije i obaveze prema državi, poreze, a ne daje nikakvu pomoć. Nebrojeno puta smo čuli od Aleksandra Vučića da Srbija ima najveći rast BDP-a u Evropi, da imamo novca, da su finansije stabilne. Pa postavljamo pitanje, gospodine Vučiću, zašto onda finansirate strance koji iznose ekstra profit, a uništavate srpskog privrednika, srpskog preduzetnika, srpskog radnika? Ovi ljudi, pogotovo ugostitelji, s obzirom na činjenicu da ništa nisu dobili od države, od danas mogu da čekaju da im pokucaju na vrata još samo javni izvršitelji, da im pokupe sve što imaju i da zatvore svoje objekte. Jedini način da ti ljudi opstanu, da rade, da vrate radnike na radna mesta i zaposle novu radnu snagu, jeste da im država ponudi konkretnu pomoć u vidu otpisa poreza i doprinosa za period u kojem nisu radili, zaustavljanje naplate odloženih doprinosa za period kada je država jednim delom pomogla privredi zbog nemogućnosti da se plati, otpisivanje angažovane struje, otpisivanje poreza na imovinu ili odlaganje do kraja pandemije sa povoljnim reprogramom uz otpis kamate i kao i mnogim drugim sličnim merama. Ukoliko režim Aleksandra Vučića i njegovi ministri koji su se smestili u udobne fotelje ne prepoznaju ovaj način rešenja, ne umeju ili ne žele da pomognu ovim ljudima, onda im predlažemo da idemo na nove izbore, ali sa ubeđenjem i zahtevom da prestanu da kradu na tim izborima, da prestanu da kupuju glasove i tako dodatno ponižavaju sopstveni narod. Ukoliko ne umete i ne želite da pomognete našem narodu, siđite s vlasti. Ima ko ume, ima ko želi, ima ko hoće i ima onaj ko zna i ima snage. Srpska radikalna stranka staće uvek po prioritetu prvo iza svog preduzetnika i svog radnika. Ne bežimo od stranih investicija, ali ne na način da jedna nemoćna mala Srbija, kao što sada radi režim Aleksandra Vučića, finansira najveće svetske kompanije, a uništava domaćeg radnika.